Razni odustalo se od priče koja nam se činila kao naučna fantastika. Kada ona se vodi po stresu? Vreme se spustio. Kako je znači da mogu da... Pa moram da priznam da su zaista, ono, pošto je nekako rekao, realizacija najmeđeg 5 minuta bolje podnije. Možda. Moramo da se obnovimo hleba, ne. Pa moja priznana ću deci hleba 5 kg prevoj 10 kg višnje. Bez njih ne. Nova informacija govore da američki obaveštajce glava boli od prevelikog stresa. Može li se reći stresa? Prošla je situacija da je nekoliko američkih obaveštajca hitno evakuisano iz Beograda. Pet minuta, prvo ne gre. Ne mogu da zatvrtim.